Dobro, nije loše, nije loše, ali ništa novo. Glupo je da idemo opet, ono kao zabavna muzika, ipak je ovo rock'n'roll emisija i rap'n'roll emisija. Pre 6 dana ili pre 7 dana, zavisi kad ćete to gledati, izašao je novi spot naše omiljene grupe Repetitor, je tako? Da. Koju ne peva Boris, nego peva Ana Marija i zove se Kroz vetar, pa da pogledamo ovaj genijalan spot od 0 dinara. Sad mi je tako žao da menjam.